Ćao, stigli smo do favorita Jula, oni Junske nisam snimala, znate smireli ja bili bolesni, ali u dobrom delu stvari koje mi se sviđaju ste čuli posljednjih dana, tako da danas ću se potruditi da ovdje budu sve nove stvari o kojima nismo govorili. Tu su neke stvari vezane za kuću, bebišine, pa onda šminke i kozmetika. Prva stvar koju hoću da vam pomenem jeste color catcher, odnosno Henkelov hvatač boja, za one koji eventualno ne znaju šta je u pitanju, to su papirići koji ubacujete u veš mašinu kako vaše stvari ne bi puštale boju, odnosno ako nešto pusti boju, ovaj papirić će to da uhvati i neće vam preći na druge stvari. Meni je ovo prilično neophodno stvar u životu, počevši od trenutka kada se Relja rodio, moja mama mu je kupila pelene, tetra, jel? I polovina je bila bela, polovina mu je kupila sa nekim malim lavovima crvenim, pošto je na lavu horoskopu, i to je bilo stvarno divno do prvog pranja kada je moje muško dete dobilo jednu gomilu roze pelena. Tako da je to stvarno bio jako stresan trenutak za sve nas. Sreće od kuvavanja mi je to sređeno, ali od tada zaista stalno koristim papiriće. Mislim da sam, ostavit ću vam za sve linkove dole što nađem, mislim da je ovo sa non-stop shopa. Posebno mi je važno za njegove stvari, zato što, ok, odvajam bijelo i šareno, ali to šareno kod beba je vrlo šareno, tako da mi je važno da mu prosto ne postanu sve one sivkasto ljubičaste stvarčice. Sljedeća stvar je linija Kaza. Ovo su vlažne maramice koje sam dobila od Bojane Taste of Fashion, kada sam uzela ovaj sto, budući da je gotovo metar ogledala i toliko ove radne površine, ona mi je rekla da ima neke maramice koje su fenomenalne za čišćenje i jednog i drugog, ja inače sam nesposobna da očistim nešto, onako naprskam i obrišem, već to mi je ostano neke linije ili dlačice i prosto mi ne ide. Ona mi je kupila ove i kupila mi je i za drvo koje još nisam probala i stvarno mi mnogo pomažu. Nisam sigurna gde ih je kupila, niti koja je cena, ali ću vam, pitaću nju ako može da se nađe online, napisat ću vam dole. Još jedna stvarčica. Ovo sam u stvari donela ovde zato što mi je bilo potrebno, pa sam se setila da vam nisam javila utiske. Ovo sam kupila u jednoj od onih silnih tura od Kineza, odnosno poručila. Ovo su u stvari čičak tračice koje vam služe da povežete ukoliko vam se, imate na primjer ovako, gomilo nekih kablova koje štrče na sve strane koje vam smetaju. Ja sam donela zbog opreme da bih prosto malo sredila situaciju jer se saplićemo kablove. U paketiću budu ovako 4 komade, ja mislim da sam čak 4 ta paketića poručila. Sve živo po kući sam pokačila, s ovim stvarno je jedna onako sitnica i glupost koja mnogo olakšava život. I još jedna stvar iz kuće, otvorila sam onako ormarić onaj iznad sudopere kao da vidimo šta ja imam ovdje što stalno koristim, a što vam ne pominjem. Ovo su kese za smeće iz DM-a. Možda zvuči glupo što vam pokazujem kese za smeće, ali mi smo godinama koristili ono jedno to nodite u maksi, pa kese koje vam ostanu, to smo kao nešto čuvali, prvo mi je to pravilo haos, pritom onda svaku tu kesu proveravam kao da li je bušna, da li nije bušna. I moja mama je ovo počela da kupuje pre nekoliko godine za pakovanje stvari, zato što su jako velike, jako izdržljive, a tanke, nevjerovatno su tanke, i ne deluju da mogu da izdrže toliko. Ove su one od 35 litera, meni su one idealne, mislim da mama kupuje nešto manje, zato što su naše smeće, naravno, vrlo teško, zato što su tu Reljine pelene i ostalo, i onda mi je važno da nešto što može puno stvari da se strpa unutra, a sa druge strane da to može da izdrži. Kažem, također su odlične za pakovanje, ja ih kupujem sigurno već jedno godinu i po dana. I sada sam, odnosno kad se Relja rodio, počela sam da kupujem male koje imaju od 5 litera, te mi koriste služiti njegove pelene. Čim ga presvučemo, spakujem i u kesu, tako da ne smrdi. Definitivno vam preporučujem da bacite oko na ovo, mislim da je nešto stotinjak dinara, ovo pakovanje ima 25 komada, tako da stvarno traje 100 godina. Prelazimo na bebišine favorite. Prvi favorit, zato što je u torbi, kao što je uvek u torbi, su štapići. Nema veze da li su ove, da li su pardon, važno je su štapići, to obožava, to ono kada je bio bolestan i jeo samo kiselo mleko, jogurt i štapiće. I od tad smo se prosto navikli da štapiće uvijek imamo kod sebe, ako mu bilo što u životu fali, daš mu pola jednog štapića i on je presrećan. Ako može, trenutak važnije. Mislim, da li je realno ovo? Evo i Milica sa smijeha koja sedi tu pored mene. Ja sam, da, u jednom videu sam rekla da je dočekam da Relja poraste i da može da nosi bele starke farmerke i majicu i da se mi tako obučemo i da se slikamo. I onda sam iz BK Multibrand Store-a, odnosno možda vam opoznatije kao Beba Kids, koja je njihova linija za decu, on sam za bebiše, dobila paketić uz to da su vidjeli da sam u jednom videu to rekla i mi smo dobili starke, budući da oni drže i Converse. Dobili smo strašne farmerke. Vrlo pohvalna stvar, ovaj deo za zatezanje je zaista jako dugačak. Ja kad sam obukla pantalone, su samo spale. Kad sam pritegla, stislo ga je skroz. Tako da stvarno mislim da će možda i do proleća moći da... Mislim, se čuvaću da im da će moći na proleće da ih obuče. I molim, bela majica, jer smo tako u mogućnosti. Također, pohvalna stvar, dugmići su pozadi. Mene malo nervira što je bebama sve
ok, kad su jako mali, ali čim malo porastu, mislim, nema potrebe da su ovde dugmići, zato što samo ih to kolje i ostalo i nezgodno je za slaganje, tako da mi je super ovo. Da, kažem, još jedno, mislim. Nisam, znate, nisam pekmezala mama, prvi put u životu mi se desilo da kad sam obula ove patike, ja sam skoro počela plače. Toliko sam imala neki emotivni trenutak prema tome, stvarno preslatko. Naravno, starke nisu idealne patike za hodanje, on još uvijek ne hoda, on sad to tako nešto bode, to je prosto, eto. Ko voli starke, znači ćemo. I poslednja stvar, kada su bebične stvari u pitanju, jeste bekutan puder, odnosno talk. Znate da ja volim miris bekutana, podsjeća me na moje detinjstvo. I mama kaže da ja kad sam bila mala, pošto ona posle preslačenja mi uvek stavljala bekutan, da sam ja, ako ona slučajno zaboravi, vikla, nisi mi stavila brašno. I nekako su mi to sve neke lepe asocijacije. Ovo nas je spasilo sad kad je bio bolestan, zato što imao problema sa stomakom i par puta se strašno upalio sve ono ispod pelene, ali kako jadan, sad izvinete na informacije, ali kako kaki tako nastane potpuni haos i bojala sam se na to, to je bilo toliko upaljeno da sam se bojala kada bih na to stavila kremu, da bi bilo još gore. I onda sam krenula sa talkom i stvarno sam oduševljena, inače ona Avonova krema koju sam vam pominjala za njega da je obožavam, iz nekog razloga više ne mogu da je nađem, par vas mi se javilo da ne može više da je nađe, tako da pokušat ću da nađem neku zamensku koja će raditi posao, ali kažem, ovo nas je potpuno spašavalo, ono, ako baš je neki problem, operemo, stavimo gomilu, ali baš da se ne vidi ceo taj deo, navučamo u pelenicu i do sledećeg njenjenja mu sve mirno. I prelazimo na stvari koje se tiču lepote. Prva stvarčica, malo pre ste već videli, ovo je Resistible Me, onaj 8-in-1 set za uvijenje kose. Imate ovu osnovu i 8 različitih nastavaka. Ja one ostale ne koristim. Koristim ovaj, to je onaj najširi, tako da ako ste i vi sličan tip, onda nema potrebe da kupujete nešto ovako, ali ako volite da se igrate sa kosom, stvarno je jako kvalitetna stvar u pitanju. I posljednjih, od kad je ovo stiglo, ja ništa drugo nisam koristila za uvijenje kose. Snimala sam vam o tome posebnu recenziju, tako da će to biti u opisu. Ok, nega kože, apsolutni favorit, Afroditin peeling za telo, ovo je šećerni peeling koji je u ulju, kad kažemo u ulju, u ozbiljnoj količini ulja. Ne savjetujem da ga nosite na putovanje, ne znam da možete da vidite, zato što hoće da isture napolje, tako da definitivno je za kućnu upotrebu. I zašto sam bila sigurna da ovo mora da se nađe danas ovde, jer što sam pre par dana videla da su mi nokti, znate ono kad krene ona kožica da vam raste, ali krene baš nekako, ne može da se skine, nešto onako kao da tačno vidite neki sloj na noktima koji treba da se ukloni. I ja sam na suve ruke uzela ovo, namazala i oprala, meni su ruke bile kao posle nekog tretmana. Čak sam morala malo sapunom da operem koliko je to bilo onako nauljeno, da mi ne bi ispadale stvari po kući, ali definitivno fenomenalno peeling ukoliko imate suvu kožu tela, neće vam biti potrebno ništa posle toga, definitivno. Da, već neko vreme maltretiram sa Dr. Brandt proizvodima, ovo je još jedan od proizvoda koje sam dobila, ovo je njihov mikrodermoabrasion, odnosno peeling za mikrodermoabraziju. Znate da ja onako volim peelinge za lice, ali sam prilično rigorozna šta je to što ja tražim i ja uvek volim da koristim jače peelinge, što za telo, što za lice, ali ovaj peeling kada sam stavila na ruku prvi put, ja sam mislila da je to krema. Apsolutno ne vidite da u njemu bilo šta ima. Onog trenutka kad počnete da trljate, tu se pojavljuje neki milion nekih najsitnijih tačkica koje vrlo onako osetno rade peeling vaše kože. Naravno, ako vam je to prejako, dodat ćete veću količinu vode, tako da vam bude prijatnije, ali ovo mi je, gomila ljudi mi je rekla da mi je ovo favorit kada je nega koža u pitanju. Može se naći u Sephora, jeste high-end proizvod, tako da nije nešto što je opšte prihvatljivo, ali ako sebi volite i možete da priuštite kvalitetan i malo skuplji peeling za lice, definitivno pogledajte ovo. E sad, što se šminke tiče, nisam izvadila puno stvari zato što sam vam ovih dana stvarno pričala o novitetima, o svojim utiscima, vidjeli ste šta sam u šminke koristila na moru, sve to ću vam ostaviti dole u opisu ako hoćete da pogledate, tako da sam samo onako izvukla par stvarčica da vas na njih podsjetim. Lancome Grandiose Volume, Grandiose Extreme maskara, apsolutni favorit prethodnog meseca. Kosa četkica koja se, da li sad to, to je Ana i njen fokus. Silikonska kosa četkica, vrlo zanimljiva, jako dobro radi ova retka maskara koja od prvog dana kada sam je stavila na oči, zaista uspjela sam lepo da izvučem, nisam imala problem sa tim. Druga stvar, Too Faced Candlelight Glow, ovo je Warm Glow, pominjam 100 puta, ali sam htjela da kažem da sada na licu imam ovu tamniju stranu. Milica kad je ušla je rekla, jao što ti dobar highlight, definitivno go to highlight, što bi se rekla na čistom srpskom. Ovo vam nisam pokazala u skorije vreme, zato što nisam nosila na more, a žao mi je što nisam. Ovo je isto Too Faced Sweethearts
Perfect Flash Blush, nikada ne znam da izgovorim, trobaju na njihovo rumenilo. Ovo mislim da je savršeno za leto, čak i ova najsvetlija boja, ukoliko ste dosta potamnili, može da bude super. Highlight u posljednje vrijeme, odnosno sada kad smo došli s mora, on mi stoji ovdje pri ruci i stvarno ga često koristi. Ovo je jedan novitet koji ste vidjeli nedavno, međutim zaista od dana kada je stigao ja ga koristim svaki dan. Ovo je uljena gel formula, kako je Dior to nazvao, i ja se apsolutno slažem, Lip Glow Pomade se zove. Kada nanesete na usne, osjećate taj to baš kao ulje, a opet ne dođe nešto da vam iscuri i da je neprijatno, 3 sata kasnije to je i dalje tu, tako da nega usana stvarno na nivou, nema boju, potpuno je providno. Ovo sam izvadila da vam pokažem zato što me često pitate da li imam savjet za neki drogerijski bronzer koji je kvalitetan. I ovo je drogerijski bronzer koji ja najčešće uzimam. U pitanju je Debora, boja je 8, da, bronzer klasičan. Prepoznat ćete ga po tome što je ovako kao rebrasta struktura. Vrlo je lijep, ima sitan sjaj koji se apsolutno ne vidi na koži, tako da nemojte to da vas plaši. I jeste bronzer, nije proizvod za konturiranje, ima taj topao podton, ali kažem, što se mene tiče, zaista jako lijep bronzer koji se lijepo blende i lijepo može da se dozira, tako da ako ste početnici, mislim da sa njim nećete imati problema. Eto, to su moji favoriti, naravno u opisu pišite koji su vaši favoriti, šta od ovoga biste voljeli da probate ili šta mislite da ja treba da probam. Vidimo se, ćao!